To. Aha. On je lopov, on je ovo. Dakle, meni je dokaz za to. Nekad da stave dokaz. Izvinite, nemojte mi prekidati. Hvala. Ja mislim da... Ste se oštra tako god, prema profesoru? Pa, zato što je on malo bio nekulturni kad smo bili ispred studija, tako da nema šta sam da pričam. Tako da, za sve što neko kaže i optuži, kao što su i mene optuživali za svašta, ja držim dokaz za to. Daj dokaz, pa onda osudi te devojke. Zašto ti poznaš ovo gospodine ili neke slične koje pa, su, čije se imena povlače? Pa ne, samo iz novina imamo eto, isto prezime. I on isto Šabu, se znam koji je gospodin, ja sam iz Srema. Često su im tamo prezimena Maksimović, tako da mi nemamo rodbinske veze. Ali za sve što optužuju, zašto sad optužuje devojke? Što su njih stavili na nastavne strane? Evo to čitamo, neka stavi prvo dokaz, pa neko onda, mogla sam ja da osvanem nažalost na toj nastavnoj strani, kako je vrijeme. A što ne stave prvo dokaz, pa onda da te devojke optuže. Profesore, ja bi rekao, ne, ja ću da pohvalim gospođicu, kako rekao ste, Dijana ili Tijana? Tijana, nemojte se praviti ludi, kad smo sedeli pili piće, znali ste gde sam bila i na kojoj televiziji sve, tako da molim vas, ne pravite se ludi. Dobro, ne pravim se ludi, ali bi je pohvalio, jer je sjajno rekla da je ovo...